ja sam potporučnik Petar Ilić, sada sam upravo promovisan u čin potporučnika, dolazim iz Niša, bio sam prvi u rangu RV i PVO u ovoj generaciji. Te osjećaj je nevjerovatno, slušao sam od ranije generacije koje su završavale da je tada kad proleti ovaj avion poslednji i kada se baci šapke da je osjećaj nevjerovatan, nisam mogao potpuno da poverujem jer sam stajao tu do njih kada su oni bacali šapke. Međutim, evo danas sam se uverio kakav je to osjećaj i koliko je emotivan trenutak. Jer za ovaj dan smo čekali svi neko 4, neko 5, neko 6 godina. Tako da je jedan stvarno poseban osjećaj, jedan od najlepših do sada. Ja sam od malena zavoleo vazduhoplovstvo, pošto sam živeo blizu aerodroma, stalno sam gledao avione kako lete. Interesovalo me je to dosta sam slušao o vazduhoplovstvu i to da kažem, to mi je dečački san bio od uvijek i hteo sam da krenem tim putem, da krenem kao ostvarenju svog sna i zbog toga sam i odlučio da upišem Vojnu akademiju. Ja sam Tijana Stanojković, prva u rangu na Medicinskom fakultetu Vojne medicinske akademije, od danas potporučnik Vojske Srbije. Zaista lep, zapravo sve ovo, celo ovo školovanje je bilo dosta izazovno, tako da smo sada svi dosta ponosni na sve nas, jer je mnogo truda uloženo da bi se došlo do ovde. Ja sada krećem sa stažiranjem, a nakon toga, nakon staža, polažem državni ispit, potom odlazim u jedinice Vojske Srbije gde ću raditi, a za par godina nadam se da ću biti na specijalizaciji. Ja sam bila u srednjoj medicinskoj školi i prosto nakon toga je logično bilo upisati medicinu, a onda sam znala za Vojnu medicinsku akademiju, znala sam koje privilegije pruža studiranje na tom fakultetu, tako da sam se odlučila da probam. Veoma sam uzbuđen, veliko zadovoljstvo da sam dobio ovu nagradu. Veliko zadovoljstvo to što je predsednik Republike Srbije uveličao ovu našu promociju, stvarno sam veoma zadovoljan. Zadovoljan sam svojim školovanjem, u početku je dosta bilo naporno da se uskladi taj neki balans između fakulteta i vojske, to je velika promjena kada dolazimo iz srednje škole na Vojnu akademiju, ali svaki normalan čovjek se uklopi u to, svako ko želi, ko može, će se uklopiti to i bit će se to kako treba. Porodica je veoma zadovoljna, svi su srećni, preponosni, svi ljudi koji su gledali na televiziji, su zadovoljni sa mnom, stvarno, nemam reći, veoma sam uzbuđen i srećan. Od uvek me to zanimalo, prvenstveno ljubav prema otadžbini, veliki sam patriota, disciplina, odgovornost, to su bile stvari koje su me od uvek privlačile, nekako sam od uvek i od malena bio, da kažem tako, mali vojnik. Od kad sam upisao akademiju, san mi je bio da budem danas ovde i od upisa sam težio tom cilju i trudio se i osjećaj je stvarno fantastičan biti ovde i stvarno to, ovaj uspeh nikad ne bih ostvario naravno bez svojih kolega koji su me uvek podržavali i to je nešto, mogu da kažem, neprocenjivo drugarstvo koje smo stekli ovde. Jednostavno, danas mi se san ostvario i stvarno sam presrećan zbog toga. Dalje su planovi da se prvo stičem iskustvo kroz rad u jedinicama Vojske Srbije, a da se kasnije usavršavam na naučnom planu i da na taj način doprinosim unapređenju Vojske Srbije.